Dobar dan, gospodine Predraže, eto vas opet. Dobar dan. Kažite mi, oslabila nam ova vrućina, šta će to da bude? Pa evo, sada smo se zaladili danas, ali ovaj leto je, pa je normalno da bude vrućina, ima se žališ mnogo. Ono logično, da. Nekad se to govorilo ciganska furuna. Pa dobro, eto. Kako stvari stoje, Boga mi, i kako živimo u zlatnom dobu, verujem da neće biti samo ciganske, nego će trebati širim narodnim masama i molit ćemo Boga da traje ova toplota što duže i duže. Pa dobro, vidjet ćemo. Nego ja moram da pitam, evo ajde počnemo, to je stara vest, ali uvek interesantna, pošto vi pratite te raznorazne sportske događaje, jeste gledali onu šorku o Nomad, kad su se zaletili tamo ekipa kršnih momaka da se bije sa ultimativnim fajterom, našim predsjednikom? Pa meni je taj, moram da kažem, to se poprilično komentarisalo, meni je opet smešno, ima tu 3-4 zanimljivosti. Prvo je vrlo zanimljivo kad je to bilo, pa onda odeš na Vučićev list Kurir, pa onda odeš na inostrani list Danas. I onda vidiš da jedan događaj se apsolutno, pazi, vidi potpuno različito. Kurir je otprilike imao naslov uplašeni Vuk pobego od Vučića prilike, a ovi drugi ludak došao da se bije i tako dalje. Ali kad sagledamo, mislim da se bar sad zna šta se desilo. Po meni, znači, njih troje, četvoro, koliko ih je bilo opozicionara, su došli ispred rezidencije. E sad, po meni, znači, u tom momentu je neko javio Vrhovnom da su ovi tu, pa je ovaj iznerviran došao dole da se s njima svađa. Verovatno, ajde sad da ne analiziramo zašto je to uradio, da li zato što je lud ili što ima neke komplekse da se dokaže kao neki fajter ili ne znam šta, ali po meni jedna druga je meni dimenzija ovog događaja zanimljiva. Prvo, zamisli sada da se ovo slično, pazi, ili isto dogodilo bilo gde u svetu, na primjer, ajde uzmemo kod Putina, ili u Engleskoj, ili u Americi, ili ne daj Bože kod pokojnog Tita. Zamisli sad ti tamo kod Putina da ispred Kremlja dođu tri opozicionara i da hoće kao nešto da razgovaraju sa Putinom. Prvo, pazi, tamo imaš, pretpostavljam, nego sigurno ima neko obezbeđenje koje ima, pazi, što je u svakoj normalnoj državi postoji, znači, ajde uzmemo da smo ja i ti u toj Rusiji neki tamo security ispred. Znači, mi znamo, pošto smo tamo zapošljeni, imamo pravila kako se ponašamo. Znači, ako dođu dva opozicionara i bune se, ti gurneš i kažeš idite, ako se bune, onda ih premlatiš. Ako se mnogo bune, onda ih, razumeš, ubaciš u maricu i nastaviš da ih mlatiš dalje. Ali pazi, da nekom padne na pamet da zove predsjednika, pazi, da zove predsjednika da je to nešto, neko došao, to znači to je budalaština neviđena koja samo ovdje može. Pazi, u onoj Americi sećam se da jednom neko preskočio onu ogradu Bele kuće i ubili su ga odmah tamo na travi. Odmah. I da ne pričamo što ti zamisliš Čopa, na primjer pokojni Mašin Bravar, jel tako, da on sad silazi iz svoje Bele kuće da se raspravlja sa dvojicom ispred. I to po meni samo pokazuje da mi nemamo institucije. Da znači ni onaj dole koji je pandur ili šta je, ni on ne sme ništa da uradi, a da ne zove predsjednika. Kao što niko ništa ne sme da uradi, da njega ne zove. I onda dolazimo u tu komičnu situaciju. Baš sam čuo jedan dobar komentar negde na televiziji da je neko rekao da se nama smeju iz okolnih zemalja i drugih zemalja. Zamisli, ja i ti sada gledamo vest i u Rumuniji kako je besan predsjednik rumunski izašao dole da se bije sa dvojicom demonstranata. Pa mi bi se ubili od smeha, zamisli, jebote, Rumuni ludi da predsjednik silazi dole. A kako nas gledaju? Tako da
kažem ti, taj tragikomični događaj sam ja više shvatio kao jedan dokaz, ne samo da je predsjednik lud, jel je to već dokazano, ali meni je više dokaz kako ovdje ne radi sistem, pazi. Ne radi sistem, jel pazi, tu vidiš da ne radi ni, pretpostavljam, pazi, obezbeđenje predsjednika, da je tu uključena ta i BIA i policija ili ne znam ko, i onda vidiš da od toga ništa ne radi. Ništa ne radi, jel ga radi, pazi, jel ga radi ova trojica, četvorica, koliko god ih mi postavili, cenili, oni bi bili odstranjeni, a da predsjednik ništa nije ni saznao, pazi. Pa zamisli, opet ti kažem, vraćam se, ja mislim da se to dolazi ispod Kremlja, da niko ne bi smeo da zovne Putina da kaže da je tu neka gužva. Da ti sad uznemiravaš predsjednika, čoveče, Putina koji ima atomsko naoružanje iza seba, 200 miliona ljudi o kojima brine Frke, ne znam ovo, sad ćeš ti da ga zovneš, evo stigla dvojica da s tobom razgovaraju. Pa budalaština jedna, pazi, taj, ako bi neko to uradio, vjerojatno bi tamo odmah izgubio posao, ne znam da li ima Putine neke oštrije sankcije. Ali eto, kažem ti, taj događaj mi više bio, kažem ti, gorko smešan. Ja mislim da... Vidi, sad kad mi hoćeš da te sprnje, ajde ovako, prvo, ja mislim da je Putin sišao, Putin im, pošto ima crni pojas iz džuda i ono majsko... Dobro, ima i pištolje, vjerovatno. Mačem u škatle, a da su otišli kod onoga zaboravnog, onaj da siđe dole, on bi mislio da je devojčica i hteo bi s njima da se igra, razumeš, vjerovatno, američki. E sad vidi, ja pošto sam paranoičan, ajde da pretpostavimo, što ne bi pretpostavili, recimo da su se oni čuli, znaš, jer ja verujem da, ne znam, Vučić ima Jeremiće broj i obratno i da su najavili, znači dolazak. Pa ja, znaš, vidi, ne verujem baš da se može u naše predsjedništvo ušetati tek tako, znaš, kao ajde, siđi dole, svi su jedno se šivamo, nego meni to sve nekako, moram da priznam, meni to sve malo deluje namešteno, znaš, jer toliko se ružnih stvari događa ovih dana da prosto jednostavno moraš narodu dati malo zabave u onom starom dobrom hleba i igare. Eto sad su im dali zabave kako su se oni tu nešto svađali pa vređali, pa ti si devojčica, pa nemaš pišu, pa ne znam ovo, pa ono, znaš. Meni to tako zvuči, da budem iskreno. Pa moguće, pazi, ja iz toga samo, ali meni ono što je, pazi, da ne kritikujemo sada opoziciju, jeli, pa kada ne bi trebali, toliko su mali i jadni, još ajde sad nešto mi da ih naružujemo, može to da se shvati. Mali i jadni, ajde veži. Ali dobro, ali pazi sada, imaj ti na umu sada da su izbori ovako pošteni. Ova stranka Vuka Jeremića teško da bi uzela, na primjer, 2-3%. Vuk Jeremić je imao čuku da siđe dole i da izazove ono... Imao je čuku, ali pazi... To njemu deluje, kako ti kažem, to za njegovu marketingu je super, znaš, ko ajde siđi dole, koga ti proziva, znaš. Tako da moguće da je to rađeno u cilju da se Jeremiću podignu neki poeni, slažem se da je ono... Moguće, pazi, sad, ajde, nisam o tome razmišljao, ali vidim sada da si u pravu, jer znaš zašto. Prvo, što ti kažeš, ovaj događaj, ako je nekom doneo poene, verovatno je doneo samo tom Jeremiću, jer što ti kažeš, pokazao se ipak da je išao tamo direktno na ovog. Ali s druge strane, evo sad mi to pade na pamet, vidiš, Vučić ima taj problem da ga pritiska Zapad zato što u Skupštini nema opozicije. Znači, jedini smo uz Belorusiju koji nema opozicije u parlamentu. I onda, verovatno, zato smo i obeleženi, ne samo zato, ali mi smo obeleženi kao hibridni režim, znači da... I ja mislim da ovaj Vučić bi voleo da neka od ovih stranaka uđe u parlament da bi imao bar, kako bi ti rekao, neku formu da ima opozicije. Ali vidiš, pošto je sad cenzus, ja mislim, 3%, on ima muku, pošto od ovih jadnika niko ne može tih 3% da dobije, i možda i ovo što ti kažeš na meštaljka da gurne ovog da gurne Vuka bar malo iznad cenzusa, pa da njih 5-6 bude tamo u parlamentu da se buni, pa da stvaraju neku lažnu sliku kao da ovde ima parlamentarne opozicije i kao da ima nekih sloboda. Možda je to, slažem se s tobom, možda je to na meštaljka da ovaj malo skoči. Ono što nas istorija uči ovih zadnjih par godina, boga mi decenija, to je da sad je vreme, znaš, narodu je dosadno,
pogotovo sad se slabi ide na more, mada sad polako vidim da se kreće, otvara se, znaš, i ono, narod će da izlazi na ulici, onda je bolje da ga kanališeš u tom pravcu, izbacuješ im koje kakve revolucionare, mesije, razumeš, tako da je tu ti je sad tu i Jeremić, je to odlično, kao mogu bi da se nametne kao novi vođa, recimo, opozicije, znaš, on sad ima temu na mitinzima. Ja sam zvao predsednik kao nema srca, izađi barem na duel, siso jedna, znaš. Tako da to bi bilo onako, meni je to sasvim okej da u tom nekom maniru se radi, jer opet kaže, prosto ne verujem baš da može tek tako se ušetaš u predsedništvo, čak ni kod nas. Mislim da je to ipak malo nerealno da su oni kao sad zbunjeni, svi pa kao gledaju dok im prolaze ljudi. Ali samo da završim da ne pričamo više o ovom događaju, nije zaslužio ne znam koliko vremena, ali ja se sećam, pazi, kad smo na primer krenuli da kažem u taj više partijski sistem u Šlobino vreme, pa imali smo i tad naravno mnogo tih budalaština koji su se dogodili i onda jedan, sećam se toga, politički komentator jako lepo rekao, pošto je nama tek krenula, da kažem, ta demokratija, da kažem, nazovi je više parlamentarna, da mi imamo onda dečije bolesti, jer to nismo imali ranije, pa nam se neke budalaštine događaju koje su isto možda i druge, i engleska ili francuska demokratija imali u početku. Ali vidiš ti da mi koliko kad je počelo to 30 godina, mi posle 30 godina, pazi, imamo te dečije bolesti demokratije koja je u pelenama, razumeš, ili nije ni u pelenama i ovaj događaj po meni isto pokazuje koliko smo mi daleko od nekog normalnog političkog sistema, daleko, daleko, daleko. E, ja moram samo nešto da vas pitam, a to je, evo situacija po meni mnogo značajnija, ja ću je obraditi još u nekoj emisiji, a to je ovo sa Belorusijom, jeste pratili to? Kako da nisam? Da je to jedina zemlja koja nam je 99. godine zaista pomogla i ovaj predsednik Lukašenko je došao tada u Srbiju i da nam šalju pomoć i da su zaista jedna prava bratska zemlja i mora se priznati jedini šmeker koji je onom doba korone nije zatvarao i koji je uopšte nije priznavao tu svetsku zavrzlamu i tu igranku. Da su mi se njemu tako odvratno, jadno i bedno, mora se priznati, i pokazali svoj jadni, jadni karakter i lupili sankcije. Pa, znaš šta, meni je tu, ja se slažem s tobom, ali pazi, ono što je meni najzanimljivije, to je kako sve što se desi ovde, pazi, apsolutno sve što se desi, ova medijska propaganda na čelu sa Suzanom i ostalima, to onako za ovaj narod preokrene. I onda, pazi, sada pre, kad je bila ovaj čuveni govor predsednika u Skupštini povodom Kosova, koji je 23 puta prekidan aplauzima i ustajanjem, u tom govoru, nisam naravno ceo govor gledao, ali u jednom govoru on znači targetira ove njegove nepismene glasače i onda kaže onako, neće u Srbiji da strani ambasadori i ne znam sekretarari odlučuju šta mi radimo. Srbija sama ima donosi odluke, Srbija ne sluša druge sile i tako dalje. Znači on je tu izrazito voleo da pustio poruku svojim biračima da Srbija kao ne sluša nikog nego samo sebe. I posle toga pazi, mi na najbedniji način što ti kažeš poslušamo i osovi od rekli sankcije Belorusiji. Mi to odmah uradimo zato što su gazde naredile. Ali to, pazi, to Kurvinski se uopšte sad ne objavi nešto značajno u ovim njegovim medijima i praktično to se ne primeti. Ti si primetio, razumeš, koji to ozbiljnije pratiš. A ova masa polupismenih ili nepismenih birača koji gleda Pink ili ne znam šta, oni to i ne znaju da se dogodilo. Oni to i ne znaju. Pa ja I mislim onda, da ko je koga, znaš, pozvao na šorku i tako dalje, znaš, može i tako da se gleda. pa verovatno, pazi, ali ja se potpuno slažem s tobom. Inače, ajde sada da verujem, pazi, i taj da i u Belorusiji bi mi mogli oni malo da porade više na tim, ne znam, nekim pravima ili na demokratiji, verovatno da mogli, ali da ti ja kažem, ja sam imao dva prijatelja, pazi, lična prijatelja koji su bili poslovno u Belorusiji, u Minsku.
I baš sam ja s njima razgovarao o tome, ajde da to čujemo iz prve ruke, znaš, ovi pričaju, ovi na zapadu jedno, ovi na istoku drugo, ovi ovde treće, i onda sam baš pitao dva čoveka koji su bili tamo, znači iz prve ruke, i obojica su mi nezavisno sve najbolje napričali za ovaj Belorusiju i kako je na primjer taj Minsk sređen kao grad, što je baš je bila jedna reportaža negdje, kaže kao da si ga okupao onako četkom, on sija sav. Onda kad ideš tamo kroz one Belorusije, prvi svetski proizvođač poljoprivrednih mašina. Oni tamo obrađuju onu zemlju, rade dobro, ovaj, i sada vidiš što je zasmetalo ovom zapadu, razumeš da ima neko koji nije pod potpunom kontrolom i šapom, i, ali evo što ti kažeš, slažem se potpuno, to je što kaže naš narod, to je greota, pazi, greota da mi ovaj, skoro jedinog prijatelja koji smo imali, pazi, pazi kad je bilo bombardovanje. Jedini 99. godine. Jeste, pazi, tad onaj govnara Jeljci nije smeo da se javi, a ovi su nam nudili, ne se sećaš, oni su nudili i migove i one protiv avionsku odbrane, rakete i tako dalje. I tako, kažem ti, sramota je ovo što smo uradili, bruka, pazi, bruka, ali vidiš, pazi, niko od ovih nazovi, šta je sad tu najžalostnije? Mi imamo sad neke lažne desničare, ja sebe smatram, na primjer, za pravog desničara, iskrenog i pravog, ali sad imamo lažne desničari, neki zavetnici, milicini, Vacićevi, ne znam koji, kako se zovu desničari, ne znam koji još tu postoji, pazi, sve prevaranti neki koji su kao neka desnica, gde su oni sad, pazi, da ovog našeg, da podrže, da ovo kritikuju. Zašto je li ga ta Milica ili taj Vacić, gde su oni da se jave, jel ovo je, pazi, po meni... Ne pare od države, šta, čemu se radite? Pa radi se o tome, pazi, da nije ovde... Da nemoj se zezamo, bre. Pa dobro, ali pazi, mi znači izgubili smo tu desnicu, to je, pazi, po meni, ja mislim da je... Ako je nama ovaj prerađeni Vacić i gospođica, kako si rekao, zavetnica... Ili sa čobanica, jeste. Onda barem da se, onda baš da se roknemo, znaš mi se stvarno, ako nam je to desnica, onda nam spasa nema. Jesmo se tu sramotili, u pravu si potpuno, šta da drugo kažem, sramota. Jel, zato se nismo u jednoj drugoj multikulturalnoj razmeni, a to je, eto vidiš, to je nešto što ja nisam primetio, pa ne skrenute pažnja. Na Pinku, za Pinku, baš u Zvezdama Granda imamo... Ja mislim da je televizija prva, ali sve jedno, jer bi ga ne znam ko pravi taj Grand. Kona bolio. Pa dobro, imali smo taj incident, pazi, o tome bruje ovi najgori tabloidi. Znači da je, ja mislim, sad izvini, verovatno veći broj slušalaca zna to bolje od nas dvojice, ali mi to ne pratimo, ali na kraju je vest da je tamo u finalu takmičenja malo falilo i da pobedi, bio je mladi, simpatičan ovaj musliman iz Sarajeva, za koga je pronađeno da je ovaj bio član benda koji je pevao ove mudžahedinske pesme po Bosni, između ostalog, i pesme koje su veličale klanje u Bratuncu. I sad pazi taj tip koji, i što je najzanimljivije, sad imaš tu i neke frke da je on bio tamo u Sambulu, pa su onda skinuli brzo taj video. Međutim, sva sreća, bilo je ljudi koji su to pokupili dok je bio tamo na netu, pa se ga sad ima. Mi znači imamo mudžahedina koji je pevao u tim grand produkciji, a pazi opet što je najžalosnije, te takmičenje tih pevača i ti reality su najgledaniji program koji mi imamo. I znači ne znam koliko milion ljudi je njega gledalo, za njega navijalo i tako dalje, a on je ajde ne znam kako da ga nazovem, znači mudžahedin. Ali pazi, to nije ni prvi ni zadnji put, pazi, kad pomisliš, evo sad je bila, opet, izvini, mi nikad nismo ovako trčarili sad sa ovim vestima sa te strade, ali tim povodom je sada izašla slika gde je lepa Brena zagrljena sa Naserom Orićem, imaš dve slike. Zagrljena sa Naserom Orićem, lepa slika, ona i Naser onako u zagrljaju. I onda sada, pazi, vidiš da lepa Brena koja je član te grand produkcije ide tamo, igrli se i ljubi se sa Naserom, čoveče, čije su ruke
što bi rekli, ne do lakata, nego do ramena krva. Do ramena krvavi koljač koji je ubijao i klao ovaj civile u ovaj u oko Srebrnice i sada ona ide kod njega i s njim se smeje, grle i ljubi, a ovi šalju mudžahedina da nam peva, razumeš? Sad što bi ti rekao, kao što si rekao za ovoga ovaj Vuka Jeremića, da li je to slučajno ili nameštaljka? I ja pravo da ti kažem, ovaj, ne mogu da verujem da ovi nisu znali sve, nego se prave budale. Ja mislim da su ovog čak i namerno gurali. Zašto? Zato što su oni, vidiš sad, oni prave to objašnjenje da oni nikad nisu gledali nacije, da je važna pesma, nije važno da li je on sada koljač i da li nas je on klao ili nas nije klao, važno je da mi pevamo. Eto, to je to se nama znači preporučuje sa te grand produkcije. Ja zaista ne pratim i ne znam koliko godina taj momak ima, ako je mlađi momak, teško da je on išao da kolje. To je prvo. Ne, nije on išao da kolje, nego je bio u klanju. Pazi, on je bio član benda koji je veličao ta klanja. Znači, nije bio direktno tamo, nego je ovaj, razumeš, ali pazi, i mi sad njega ovde da dovedemo, ali opet i kažem, mi se ne znam koji broj puta ovaj pokazujemo kao ovaj što je najveća tragedija od ovih svih naroda na ovom prostoru koji postoje, razumeš, ili koji su izmišljeni, sve jedno, najveća je tragedija da je komunizam najbolje zagrizla srpska nacija, apsolutno, i da je srpska nacija jedina, razumeš, koja ima te elemente nekog bratstva i jedinstva. Možete da zamisliš, pazi, da sada neki Srbin ode na neke takmičenja u Zagreb ili u Sarajevo, pa tamo da pobedi, pazi. Pa idi bre čoveče, to je apsolutno nemoguće. Nemoguće. A ti imaš ovde da nam je premijer Hrvatije, bi ga. Ana Brnabić, na primjer. Zamisli sad to da se desi da u Hrvatskoj bude, ne znam, premijer ili neko Srbin, a ima i na umu da u Hrvatskoj ipak ima više Srba nego što ima kod nas Hrvata. Znači, to bi čak možda bilo matematički i verovatnije. Nego, pazi, mi smo stvarno, da li smo mi tolike budale ili nam to neko smešta, pazi. Ili nam smeštaju te stvari. To meni nije jasno. Pa zna se, ajde sad opet znamo drugačiji pogled. Prvo i osnovno, ajde. Ok, što taj momak, to znači samo da je širokog repertoara i to vidiš u tim muzičkim takmičenjama da treba da bude plus, a ne minus, znaš. E, dobro, možda zna i četničke, je bi ga onaš. Da, kad se ne zna razne pesme. Drugo, vidi da se mi ne lažemo. Logično da je on pevao za svoje, pa na koga će da peva? Mislim, neprirodno je da je što ti kažeš, išao i pevao četničke pesme, šta god to bilo, četničke pesme. I treći je, mora se priznati još jedna stvar, to je da bi ovde da se pojavi u Beogradu onaj ciganin Thompson, kako se zove, uhvatio i napunio Marakanu bez nekih većih problema. Znaš, kako da... Dobro, ja i ti smo se jednom svađali zbog toga, ja mislim da bi napunio arenu sigurno jedno 7.000 ljudi, ne znam za Marakanu. Znaš, jedan kroz jedan, tu nema priče, bazi. Thompson lagano puni Marakanu u sred Beograda, znači jedino što normalno, kao i sve te ustaše, on nema mudor, može samo da laje, razumeš, inače da ima po čuku, jel? Došao bi lagano i napunio, ja ti potpisujem da bi napunio Marakanu. Znači onako ne bi mogu skupio u Beogradu 50.000, ne bi skupio, ne bi, sigurno. Znači, koliko drugog Srbijanaca imaš, pazi, po nekim ozbiljnim statistikama i ozbiljnim računicama nekih ozbiljnih ljudi, jako puno u Beogradu zapravo ima nesrba i po nekim računicama čak u tom gradskom jezgru mnogo više je nesrba i drugog Srbijanaca nego što bi bilo kako se zove to što ti zoveš Srbima, šta god to opet bilo, jer svi su oni poreklom, ili tako, manje više svi Srbi, tako da i taj kako ga zoveš musliman je ipak Srbin, muhamedanski je veroispovesti, sad su se onda... Dobro, ajde, naš je, kakav da je. Pa svi smo naši, to je tragedija ovih prostora, što jednostavno ne možemo, ja se slažem, znaš, ali ne vidim da bi se, čak i da se to momku zabrani da peva, ne vidim ja tu ništa, ko meni treba zabraniti kompletan taj background, sve te parove, ne znam, sad ja zvučim kao i svi, ali generalno sve to što zaista kulturološki uništava jednu naciju i nagoni omladinu da se oblače kao kurve, da se, ne znam, da se ponašaju nemoralno i tako dalje, mislim da je to problem, znaš. A jedan pevač gore dole, pa mislim, što je on gori od onoga, ne znam kako se zvao, Lepi Mića, ono,
tužna moja, rodbina iz groba, kako mi stoji cena garderoba u tom nekom fazonu, ima neke pesme. Znaš, staje sad tu kao, što je ovaj bolji, mislim. Pa dobro, nije bolji, ali nije Mića, pa evo u Sarajevu, jebi ga, razumem, što je sad razlika, jebi ga. Ja ne znam zašto osuđujemo čovjeka što peva svojima, to mi nikako nije jasno. Ne, ja osuđujem, pazi, uopšte njega ne treba osuđivati, ne da je bolja, nego ja osuđujem ovo, to govno od te grand produkcije i ti svi reality programi generalno, ovo je samo jedan lep primer, mali primer kako se nama uništava i kultura i na koje grane spadamo, pazi. Nama Matrix ili Matrica kulture grand produkcija, onda u redu, onda bolje. Pa šta, čekaj, pazi, nije ti to Matrica kulture, ali ako ti imaš neki program koji je najgledaniji u Srbiji, koji gleda ne znam, milion ljudi uveče, ne možeš da budeš ravnodušan šta će tamo da se pravi. Pazi, ja sam verovatno malo, aj sad baš lepo da mi sad protivrečiš ako se ne slažeš. Pazi, ja sam slučajno pre neki dan menio kanale i onda vidim Dnevnik Pinka. I na Dnevniku Pinka je sada njihova čuvena voditeljka, pretpostavljam, neka koja vodi Pink, onako deluje naravno kao sa Ibarske magistrale, i ona, pazi, ima rukave koje su sada namerno zavrnuti onako, i da bi se na jednoj ruci videla tetovaža koja postoji na podlaktici, kako bi ti rekao. I tu se vidi sad tetovaža, a ona kao, pazi, voditeljka na nacionalnom Dnevniku, razumeš, sada je onako fino pokazala tu tetovažu, jer to je kao fora. E sada, kad sam ja imao 20 godina, tada smo imali RTS na kojoj su bile čuvene one spikerke, ne znam koja, Kalanj ili neko, pazi, po kojima si ti mogao srpski jezik da učiš. Srpski jezik si mogao da učiš pravilno po njima i da vidiš kako je to bilo i ponašanje i akcenat i kako su izgledale i pričove, i sad porediš da posle 20 godina imaš starlete jebote istetovirane koje su na nacionalnoj televiziji, koje sad gleda, razumeš, ne znam koliko stanovništva. E to ti ja kažem isto i sa ovim bratom našim koji je pevao, bratom iz Bosne, ni on kriv, niti ova kurvetina kriva što je tu istetovirana došla, nego je kriv sistem da takvi dođu tamo. Tako je, bravo. Ali opet, verujem da će ovde, da je ovo jako diskutabilno, jer neće svi da se slože, ali meni je lično, već smo mi imali jedan program gde smo blago izdiskutovali ovu situaciju u Crnoj Gori, i onda smo se nekako i dogovorili, ajde reda radi da ne ispadne da izbegavamo tu temu, da i to jednom kažemo, ali nismo se na to vraćali, ne znam koliko je to sad bitno da mi prepričavamo jednu te istu stvar, šta rade ovi Crnogorci ili Srbi iz Crne Gore i šta se dešava. Međutim, po meni je skandalozno, znači, da je Kurir objavio na naslovnoj strani, ali opet ovde je svima jasno, pazi, da na naslovnoj strani Kurira ne može da izađe vest, a da Suzana to nije blagoslovila. Kao, znači, ili da je to namestila, što je još češće. I onda je na naslovnoj strani Kurira ostavljena slika ovoga Krivokapića, valjda sad je premijer, šta je, i dve njegove ćerke s leve i desne strane, ne znam, ako kad vidiš lepo izgledaju, imaju možda pojedno 30-ta godina, i naslov je on uništava Srbiju, a njegove dve ćerke uživaju u Beogradu. I to je, pazi, onako direktan sada poziv na linč da mi izbacimo ove dve iz Srbije, naše. Zašto? Zato što njihov tata ne radi ono što bi mi tražili, znaš. I po meni, da ti ja kažem, ovde je sada se izrabio taj malo pojam, jer ga previše koriste, fašizam, ali to je, pazi, jedan pravi fašizam, pazi, da ti ove devojke dve okrivljuješ zato što mi je otac nešto radio ili ne znam šta. I mi ih sad izbacujemo ko zadnji primitivci i divljaci, pazi, ko najgori ljudi, mi ih sad izbacujemo što im je tata nešto. I po meni to je stvarno, kao što si ti rekao, evo počeli smo od toga da treba da se stidimo što smo Belorusiji stavili bilo kakve sankcije, i ovde treba da se stidimo da smo pali na tako niske grane, razumeš, da mi isterujemo nečiju decu, ne znam zbog čega. A pazi, u isto vreme,
U isto vreme ti opet na tim televizijama koje ti ne gledaš, ali ja te obaveštavam ponekad šta se dešava, ti na ovom Happy-u, na primer, kod Marića, vrlo često imaš gosta Joška Broza, unuka Josipa Broz. I on tu je gospodin čovek, priča, cenjeni predsednik, ne znam, komunističke partije, ne znam šta mu se to zove, i tu imaš još neki gosti gde on ovako cenjena ličnost. I pazi, mi od ovog Broza njegovu decu i njegovog unuka naravno da nikad nismo terali, iako on i ne pripada našem narodu, iako nam je toliko zlo napravio, ali eto, tu su njegova deca, nek žive. Dobro, ja sam mu čak i video jednom u životu onog Žarka, ovaj, pokojnog, u mlađim danima, i slažem se. Zašto mi sada tjeramo Žarka, koji je bio borac, tamo izgubio ruku u ratu, ovaj, i bio malo čovjek i sklon alkoholu. Dobro, ajde, i nema veze što mu tata bio krvnik. Ali pazi, mi znači s jedne strane dozvoljavamo da nam se ovdje propagira ovaj sin bravara, a s druge strane ćerke neko Krivokapić, ajde, koji se sad pojavio pre par meseci prvi put na političkoj sceni i koji, ajde, sada nije totalno s nama ili je napravio neki proglas ili nešto što je diskutabilno uopšte, da li je on nešto radio, ne znam koliko loše promenao, mi isterivamo tu njegovu decu. To treba da se sramotimo. I to pokazuje... Ajmo se opet malo drugačije da razmišljamo. Prvo i osnovno, porediti Belorusiju i Crnu Goru je stvarno bezobrazno. Prvo, opet da se vratimo, Belorusija je zaista bratska zemlja koja nam je pomagala u teškim situacijama i sada nam je poslala određenu pomoć, dok se Crna Gora pokazala kao jednostavno jedna, kako su ih zvali, crvena ustašija. I mislim, zaista nije primereno porediti Crnu Goru, Belorusiju i tu jadu, kako oni vole to da kažu, sa juga. To je prvo. Drugo, objektivno, Tito je bio jedan od omiljenih u prošlom veku, a i dan danas omiljenih srpskih vladalaca, što se za Krivokapića ne može reći. Tako da ni to poređenje ne stoji. A što se tiče toga da li ih treba protirati ili ne, zaista nemam odnos prema tome i tu se negde slažem s tobom da prosto deca ne treba da snose odgovornost za ono što roditelji rade, ali vidi, da se razumemo, kada im je Krivokapić pre par meseci bio, ne znam, ono, pobednik Mila, pobednik srpstva, sam ga je Bog namestio i tako dalje, koje kakve gluposti su lupetali o njemu, ne videći da je on tu jednostavno jedan trojanac koji će da uradi to što i treba da uradi i uradio i što će da radi tek, onda je bilo super, znaš. E sad odjednom ga kao nešto ne vole, poći decu da mu izbace. Vidi, ne, naravno, Beograd nikad nije bio i ne treba da se ponaša tako. Mnogo ljudi pre tih devojaka treba istirati iz Beograda, tako da slažem se s tobom da ne treba istirati. Ali nemam zašto se stidim, baš, mislim, nemam nikakav odnos. Ma ne, ali da, dobro, ali opet idemo u tu, mi smo o tome prošli put diskutovali i ti si potvrdio kad sam ja rekao da ti imaš, ja sam ih sreo lično, veliki broj tih Srba iz Crne Gore koji su mnogo veći Srbi nego ovi iz kruga dvojke, kako bi ti rekao, 10 puta. Ali dobro, ali opet pravimo neku razliku, pazi, ovdje se radi o Montenegrinima, zato što je vidi, svaki častan i pošten čovjek je častan i pošten čovjek bilo kom narodu pripadu ili bilo koje vere bio. Znaš, sad, a ovaj je ološ, pazi, Krivokapić i ta ekipa oko njega je ološ. To ne, oni ne znam, Srbi ili ne znam šta drugo, vidi, oni su Montenegrini, oni žele sebe da zovu Montenegro, oni su, razumeš, to, hoće da pevaju, ne znam, ono, na stranom jeziku u svojoj zemlji, dobro, pusti ih, brate, neka, to je, vidi, to se nekada lečilo u određenim ustanovama sa ograničenim kretanjem. Sada je to mainstream, ok, to je njihovo pravo, ali opet kažem, prosto ne vidim zašto gubimo vreme na te likove koji su potpuno benigni i potpuno, znači, iskorišteni, to su pajaci jednostavno. Dobro, ali pazi, ali što ti kažeš, na primer, kao što je ovaj incident, na kraju, kako bi rekao, benefiti idu negde ka ovom Vuku Jeremiću, i ovde, pazi, ovi mentoli iz Kurira koji su napravili tu stranu sa ovim, sa ove dve ćerke, to u stvari njima daje malo neku injekciju, da oni budu prikazani kao sada žrtve, a mi neki koji nekog proganjamo. I zato nam to nije trebalo, kako bi ti rekao. Zato nam
to šta, zato nam te ti mentoli ovaj iz tih tabloida nam tovare neke stvari koje mi ovaj stvarno nemamo kao Srbi. Što ti kažeš, pazi, o nama Srbima, ako nam natovariš svakojake osobine loše koje imamo, a ima ih, hvala Bogu, ali ono što je kod nas Srba ovaj karakteristično, i to od praslovenskih vremena, ti si to ovaj možda više od mene sigurno proučavao, a da mi imamo tu osobinu ovaj jako izraženu gostoprimljivosti. Gostoprimljivosti, znaš, to je verovatno najlazilo ono iz onih vremena kada su Sloveni verovali kad im dolazi nepoznat čovjek u kuću da je možda to Bog koji je došao da ih proveri koliko su dobri. I tako postoje taj običaj u cijeloj Srbiji i tamo gdje god žive Srbiji, čak i Hercegovini, Bosni, Crnoj Gori, ovaj, ta velika gostoprimljivost i da se gost bolje se prima, kako bi ti rekao, i gosti nego dete rođeno, znaš. I onda, ovaj, ako već imamo tu predivnu osobinu koju bi trebali da sačuvamo, jel pokazuje neku plemenitost našu srpsku koji možda ovi ostali narodi nemaju, onda nas ovih što je ovaj Blic tako ovaj klepnu da ispadamo drugačiji nego što jesmo. Ne te kažem da se stidimo, ali kažem ti, eto, ovaj, mislim da nas predstavljaju ovi, ja se nadam, razumeš, da ovi reality programi i ovi što je dno dna, znači dno dna, imamo ove reality programe, ove Pinkove i ove Kurire, ja mislim da nas stvarno predstavljaju u nekom svetlu u kakvi mi nismo. I ali šta ćemo, jebiga, to nam je valjda neka sudbina, pa da trpimo, ne znam šta drugo ti kažeš.